Plan razvoja Srbije Skok u budućnost Expo 2027 uključuje i poljoprivredu i poljoprivredne proizvođače. Koliko će novca biti uloženo? Šta mogu da očekuju stočari? Kolike subvencije? Gošća jutra Jelena Tanasković, ministarka poljoprivrede. Dobro jutro, ministarka, dobrodošli. Izvolite. Kako ste, kad počinje vaš radni dan, hoćete li to za početak? Kad počinje? Da, da. Počeo davno, oko 6 jutros, na primer. Dobro. Plan razvoja Skok u budućnost Expo 2027 veliki je zamajac za poljoprivredu, to možemo da konstatujemo već sad. Poljoprivreda je podeljena u planu kroz 7 ciljeva do 2027. Kojih 7 ciljeva? Šta ističete na prvom mjestu? Održiva poljoprivreda, konkurentna poljoprivreda, produktivna poljoprivreda, nikad veće ulaganje, fokus na stočarstvu, završena digitalizacija i ono što je izuzetno bitno, a to je podrška poljoprivrednicima koja će rasti iz godine u godinu do 2027. i pratiti sve troškove koji su vezani za proizvodnju. Po prvi put ušli smo kompletno u analizu njihovih troškova, izračunali koliko pokriva trenutna subvencija i to se kreće za svaku poljoprivrednu kulturu i za stočarstvo i za biljnu proizvodnju i to se kreće, na primjera radi, pšenica je bila pokrivenost troškova 2012. 16%, 2024. 46%, za kukuruz je 40% pokrivenost, za suncokret 50%. Što se tiče mlečnog govedarstva u stočarstvu u ovom trenutku 74% pokrivenost i držat ćemo se na tom nivou. Da poljoprivrednici imaju sigurnost, da znaju da imaju jednu unapred poznatu šta je to što će sledeće godine država da im da, šta je to na šta mogu da računaju i zaista nikad veće ulaganja koja treba njih da opredele samo da uvećavaju svoju biljnu proizvodnju ili stočarski fond, nikako da razmišljaju da li će moći da izdrže godinu. Da. Šta bi podrazumevala produktivnija poljoprivreda? I to upravo ovo o čemu vi govorite. Jeste. Znači, kada vi imate jednu sigurnost, kada imate transparentnost i kada znate šta je to što ćete da dobijete, sledeći korak u razvoju jeste pre svega, ako pričamo o stočarstvu na koje smo stavili fokus, mi moramo da se bavimo prinosom, moramo da gledamo kako ćemo da doprinesemo da naše krave daju daleko više mleka nego što je to sad u ovom trenutku. Ako pričamo o biljnoj proizvodnji, da pričamo o prinosu, zato to smo i istakli sertifikovano seme. Kada pričamo o stočarstvu, zato smo nabavili bikove najkvalitetnije i zato ćemo da poklanjamo seme našim poljoprivrednicima, da ne razmišljaju šta je to što kupuju i kakve junice nabavljaju i da li su dovoljno dobrog genetskog kvaliteta. Prosto objedinili smo, sistemski smo ušli u sve njihove probleme i hoćemo kao država da stanemo iza njih, a oni treba svojim radom onda samo da se razvijaju i na taj način postaju konkurentni, da ne razmišljamo da li će naše mleko ili bilo koji drugi proizvod ovde, malina ili pšenica, kukuruz, biti konkurentna na svim tržištima, jer po kvalitetu smo već poznati. Šta je sa subvencijama? 2024. sve ono što nismo povećali u 2023. i to smo uradili u 2024. i tu pre svega mislim na povećanje po grlu ovce, ovnovi, koze, jarčevi, pilići. Znači sve su subvencije uvećene. Budžet namenjen 2024. i namenjen samo ovoj godini, 119 milijardi. Sa druge strane, ako uzmete u obzir da smo 2022. imali po hektaru 9.000 dinara, a da ove godine imamo 40.000 dinara i to tako što 18.000 dinara ide direktnih davanja po hektaru i to će biti već do kraja marta isplaćeno. Za sertifikovano seme poljoprivrednici imaju mogućnost da dobiju još do maksimalnih 17.000 dinara i ako uzmete u obzir samo refakciju koja je 50 dinara po litri povrat, to je još 5.000 dinara po hektaru, tako da je to 40.000 dinara.
bez onoga što je na NIS-ovim pumpama 179 dinara povlašćena cena goriva. Idemo sa tom uredbom danas za definisanje toga da poljoprivrednici mogu da kupe ukupan iznos goriva koji im pripada, neće imati više nikakvo ograničenje. Tako da sve ono što su oni od nas zahtevali, mi smo se trudili i ispunili ili i uvećali u odnosu na njihov zahtev. A kada mislite da će se vidjeti prvi efekti subvencija? Kada očekujete? Već se vidi, ali ako pričamo o konkretno povećanju stočnog fonda, nakon ovih davanja i genetskog materijala sa kojim počinjemo u ovoj godini, već krajem 2024. trebalo bi da vidimo prvi efekat. Mi smo negde projektovali povećanje stočnog fonda između 5 i 7% u prvoj godini, tako da evo, već krajem ove godine morali bi da imamo efekat. Pored ovoga što ste isplanirali veće subvencije, da li ćete pratiti ako dođe do povećanja troškova, na primjer cene đubriva? Da, apsolutno da. Zato smo i ušli u pokrivenost, zato smo išli sa procentom pokrivenosti. Gledat ćemo da držimo taj procenat. Za svake poremećaje država je tu, kao što je bila na kraju krajeva i prethodnom periodu, sa interventnim merama, a ono što hoćemo jeste da ih držimo na ovom nivou, da oni imaju na taj način sigurnost i da sklonimo sa stola temu koja se zove minimalna cena otkupna, zato što u otvorenom tržištu država ne može da da minimalnu cenu, jer to bi značilo da država otkupljuje onda to. Prosto hoćemo da ih zaštitimo, da oni imaju pokrivenost svojih troškova za ulaganje u proizvodnju i sa kvalitetnim proizvodima onda budu i konkurentni na tržištu. Da li se planiraju još neke nove mere? U ovom trenutku ne. Ono sa čim smo izašli 26. decembra, premijerka i ja ispred poljoprivrednika sa kojima smo razgovarali, to je to za ovu godinu. Ukoliko bude nečeg vanrednog, onda ćemo svakako, nakon rebalansa može o tome da se priča, ali u ovom trenutku budžet je raspoređen na ovaj način, kako smo već prešli. Kada je reč o navodnjavanju, da li ste planirali sanaciju i izgradnju nekih novih sistema? Da. 128.000 hektara novih je već u radu, znači izgradnja, sanacija i rekonstrukcija, i to 103.000 Srem, Banat i Bačka, Topola, Požarevac, Šabac, 19.500 novih hektara, radimo Negotin oko 3.000 hektara, odnosno 1.900 hektara, tako da tih 128.000 hektara će biti gotovo već 2025. i početak 2026. Pored toga, mi pregovaramo već nove kreditne linije koje bi upotrebili za novu izgradnju i sanaciju, tako da maksimalno što se investicije u poljoprivredu tiče, država je stavila fokus, rekla šta ima i pokazala svojim delima i kroz uvećanje subvencije, uvećanje budžeta, kroz izmirenje svih dugova, a na kraju i evo kroz ove investicije poput navodnjavanja, poput ulaganja u ruralnu infrastrukturu, nešto što je izuzetno bitno. Mi smo u 2023. godini opredelili 300 miliona dinara za 13 jedinica lokalne samouprave, gde je u ruralne sredine otišao novac za izgradnju vodovodne mreže. 54.000 stanovnika će dobiti vodovodnu mrežu u tih 13 jedinica lokalne samouprave. Ove godine je opredeljeno 400 miliona, tako da tu smo da pomažemo, da im rekonstruišemo ili gradimo atarske puteve koji su njima jako bitni i biramo ona mesta, ona sela gde su uglavnom poljoprivrednici koji žive tu, kako bi njima olakšali ili da može mlekara sa svojim kamionima da dođe do tih farmi ili da dobiju vodu kako bi mogli da svoju stoku održavaju, da navodnjavaju i sve ostalo. Zapravo ste napravili uvertiru u moje naredno pitanje. Juče nam je u jutarnjem programu ministar Vesić govorio o planiranim zapravo izgradnjama puteva. Kako će ulaganje u infrastrukturu uticati na poljoprivredu? Izuzetno bitno. Dobro što kažete, veoma. Izuzetno bitna stvar. Kažem, jer to je ono što neretko čujem kao problem poljoprivrednika. Mali farmeri nemaju mogućnost da plasiraju svoje
svoje proizvode mlekarama, da mlekare dođu da pokupe njihovo mleko. Neretko oni se bave proizvodnjom sira, kajmaka, da se dođe do njih. Tako da izgradnja puteva izuzetno važna za poljoprivredne proizvođače. Zapravo jedno ministarstvo se nadovezuje na drugo. Vi morate da sarađujete, naročito kada su ove teme u pitanju. Jeste, i sarađujemo. Očekuje se da za Expo, očekuje se da za Expo 2,5 do 3 miliona turista poseti našu zemlju, a tu će poljoprivrednici, kada je reč o hrani, imati poprilično veliku ulogu. Tako je, tu će imati veliku ulogu, tu će imati veliku ulogu prezentacija naše tradicije, kulture, naše hrane, i ono što mi spremamo jeste da okupimo udruženja. Ima jako puno u Srbiji udruženja žena koje prezentuju našu tradiciju i kulturu. Drugo, ima i drugih udruženja, tako da će svi oni imati priliku da tako velikom broju ljudi u našoj zemlji pokažu zapravo Srbiju u pravom svetu. Evo, za kraj imamo vremena samo za još jedno pitanje, mada bih voljela da pričamo i o digitalizaciji koja je počela 2023. ali da ne preskočimo. Afrička kuga svinja potvrđena je u Bogatiću. Eutanazirano je oko 300 grla. Budući da smo je već imali i da je država nadoknadila štetu stočarima, da li će tako biti i ovoga puta? Apsolutno, da. Prošle godine je isplaćeno na ime afričke kuge i oštećenih farmera 3 milijarde i 300 miliona dinara 2023. Svi koji su pretrpeli štetu i dostavili urednu dokumentaciju dobili su novac. Ja sve farmere ponovo pozivam da svoje životinje registruju. Na taj način pružaju mogućnost svojoj državi da im pomogne, koja je pokazala da je tu za njih. Afrička kuga svinja nije iskorenjena, ona kruži u Evropi, ona je tu. Merama bezbednostnim koje sprovodimo sve vreme i imamo tek kapilarno ponegde pojavljivanje, jako je bitno da budu farmeri u pripravnosti, da znaju da nije prošlo, nema vakcine, nema leka, tu smo gde smo, moramo dok se vakcina ne pojavi da se borimo sa njim. Ali kako da preveniramo? Pričalo se o dezobarijerama, pričalo se o raznim stvarima koje mogu da pomogu. Jeste, i sada su sve te i dezobarijere i sve druge preventivne mere na snazi, samo ne treba da se opuštamo. Pokazali smo, jer smo najbrže spustili tenziju afričke kuge u okruženju i generalno u Evropi, daleko veći broj eutanaziranih svinja je svuda u okruženju u odnosu na Srbiju, a imaju manji broj od nas. Tako da mi smo taj posao krvavo odradili onako kako je trebalo. Sad to treba da sačuvamo i eto, još jedan put apel na sve farmere. Držite se svih mera, ne popuštajte, jer nije prošla opasnost. Ministarka, hvala vam. Evo, poštovani gledalci, čuli ste ministarku i sve o čemu je govorila.